Ovogodišnja nedelja imunizacije obeležava se u jeku kampanje za vakcinaciju protiv koronavirusa. Lekari, epidemiolozi i drugi medicinski stručnjaci kažu da građani ne treba da sumnjaju u bezbednost vakcina i apeluju na neophodnost imunizacije protiv COVID-19. S obzirom da je vakcina protiv korone nova, svakako da je postojala sumnjičavost i nepoverenje, ali kako vreme odmiče, vidimo i rezultate davanja vakcine, da ćemo samo vakcinacijom uspeti da zaustavimo, odnosno da stavimo epidemiju pod kontrolu. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, obuhvat vakcinacijom u okrugu je 32%. Pored imunizacije protiv COVID-19, važno je da se sprovodi i redovna vakcinacija protiv drugih bolesti prema nacionalnom programu. Mnoge bolesti i komplikacije koje izazivaju preveniraju se imunizacijom, poput dečje paralize, difterije, tetanusa, velikog kašlja, hepatitisa B, morbila. Time se sprečavaju i smrtni ishodi usled obolevanja. Mnoge bolesti iskorenjene su zahvaljujući ovoj medicinskoj tekovini. Ne treba zaboraviti sve te ostale bolesti, vakcine su dostupne, vakcine se redovno snabdevaju, planiraju i treba što veći broj propuštene dece iz prošle godine, s obzirom da je u 2020. registrovan niži obuhvat, od 85 na 66% je pao obuhvat, što je isto jako nizak, da nam se ne bi desile epidemije kada budemo stavili pod kontrolu COVID epidemiju, pa krenu punim kapacitetom škole, vrtići, da ne bi imali epidemije malih boginja, ali i ostalih bolesti. Nedelja imunizacije obeležava se od 2005. godine na inicijativu Svetske zdravstvene organizacije. Ove godine pod sloganom "Vakcine nas zbližavaju".